koji nije toliko, znaš, ono, u tom celom svetu, naučiš im jako, vrlo lako, razumeš, nema to šta, brate, 1+1 su 2. Ma i to kad mi, znaš, svi u fazonu kao, to je mnogo teško, nije, brate, treba da znaš. To je teško ljudima koji ne znaju. Ne znaju ništa i koji ne znaju nikog. E, to. Šta je teško, jebote, ono, samo treba da... Treba u startu da postaviš da to bude kako da valja. Tebi je to, totalno. Još si ti prijatna, prijatnog ponašanja, ti si, ti imaš taj, neki to, ono, kako ćeš da sam, ti nisi ja. Ja sam ti, ono, ja sam možda više znao, da idemo sad svi ovdje, sad svi ovdje ponašam. A ti si, ono, ti imaš taj tonalitet, ono, normalno, smireno, da možeš da lepo izvolite, znaš, ono, kao, ćao, desi, znaš, onda, ja nisam tog tipa, razumeš, ja nisam za tako nešto, ja sam samo možda za nešto totalno drugačije, kapiraš? Uglavnom sam ti rekla da primer to, vođenje nekog restorana, ali ja bih volila kad bi ti nešto radio da imaš svoje. Ja sam i mislio isto, to mi je bilo glavno, da vodim nešto. Da. A onda posle toga kad... Da vodiš nešto dok ne otvoriš nešto svoje. Da, to sam i ja mislio. Da malo sušeniš u ceo posao i posle te, bra, Bog da te vidi, bra. Čak sam bio u priči za... Braaa! Pa za to... Za novo... Majke ti! Pa da, pa to sam čekao pre ovo, hoću, neću, šta ću, ono... Pa dobar sam, ja sam. I onda to hoću, neću, ono... Možeš, brate, to je, pogotovo što sad i trojka ima, razumeš, ima sve, ima sve. Ima li ženski, ima sve. Sad će četvorka se od... Da. Trebalo je to sad... Mislim, ne znam, da, ja znam samo za sad... Trebalo je se otvori još u oktobru. I to sad sa ovim, ne znam, da ovom trojci. Ovaj... E, i onda sam u fazon na početku da učim, a onda svoje. Mada sa tim drugarom bih mogao odmah svoje, jer on već i u tome svemu i... Pritom imamo ljude za sve. Imamo ljude za što hoćeš, za otvaranje, za... Imamo i dobavljače, i za reklamu, i za što hoćeš. Pogotovo sad, tek sad. Ali kažem ti, mnogo me istripovalo ovo sve, nešto glavno. Ovako, ne, ovako. Ti ga boš izašao sad, trebaš ti imala odmora. Da uzmeš ti sebi svog ličnog odmora, jedno, sigurno mjesec dana, ali ne mjesec dana nakon tog blejanja, nego onaj, prvo raspodeliš. A ja bih kad već imao negdje na more, neki odmor,